Šta je pukao od glave? Znači, bilo je, pošto sam uvek dobro igrao igrice, znači, krenuo sam da snimam live. Kao gamer si krenuo? Da, da, snimao sam live-ove i ljudi su mi rekli, pa počni za YouTube da snimaš, to kao sad postaje aktualno kod nas, kao ja probam. To već ima koliko godina? Pa 3 godine, recimo, da se time bavimo aktivno. I kad sam krenuo, to je bilo bez ikakve perspektive, ideje, šta će to da bude. Nego samo ono uzeo i krenuo se, nadam da će jednog dana se zarađuje od toga 500 evra mesečno. U nadi nekoj. Da si zaradiš jednu prosječnu srpsku platu i to je to. Pa, zahvaljujući, da, našem vođi. Da. Ti? Ista priča, ista stvar. Da, da, da. Isto, oni i ja smo bukvalno isto krenuli, jer tako smo se upoznali preko igrica. Krenuli smo da streamujemo LOL i krenulo je od toga i onda smo se prebacili na univerzalan sadržaj, ono, da snimamo. Ja sam recimo najviše snimao ankete po ulici s Maro Ribe, kao čao, reci mala, šta radiš? Daj brzo. Ćao, šta radiš? Od koga sam to video? Od Amerikanaca najviše. On misli da sam video njega. Pa dobro, moraš od nekog vidit, moraš od nekog naučiti. Bio je pored mene dok sam u Zagrebu intervjuisao Ribe pre 2 godine. Ne, on jeste krenuo to da radi pre mene, ali on se jednostavno nije odlučio da mu to bude kao primaran sadržaj. Aha, tebi je to baš primaran. Ukrao mi je content, to reci. Ukrao sam mu, ja sam lopov. Znači ti si neka vrsta, znači ti si neka vrsta dating coacha. U stvari učiš. Do, to malo ide ka tome. A za muškarce. Malo ide ka tome. Muško na muško. Da, da. Glupo. Kako srediti sebi kobas? Kako doći do čajne? Malo ide ka tome, ali da, i svidalo mi se to, zato što sam generalno kao, tad kad sam igrao LOL, bio onako stidljiviji, jer sam rekao sebi, aj, mogu bi malo da krenem, da forsiram sebe van comfort zone, da izađem i da radim intervjue, a zanimljiva priča je da me on u stvari, on je prvi koji mi je pokazao jednog stranog američkog youtubera, on se zove Jack Manley, to sam vidio kad smo on i ja zajedno gledali neke, ne znam se sećaš, Conor Murphy. Ne, ja sam ti pokazao Conor Murphy-a i That Was Epic, oni što radi prankove. Ne, ali preko Conora smo vidjeli i Jack Manley, onda smo zajedno kod tebe gledali, sećaš se. True, true. I onda sam ja tu video njega i rekao, ove lik je baš cool, ono, baš bi mogu da probam ja tako nešto uradim. I eto, ja sam, ne smatram sad da ja to nešto radim, pretjerano dobro, ali prvi sam kod nas. Da si lepše radio bi bolje, iskreno.